Posle mnogo čekanja zbog kiše, konačno je ovog vikenda održan baby exit, ali ne na tvrđavi kako to obično biva, već na platou ispred Spensa. Deca su mogla pokazati ono što inače rade, ples, glumu, pevanje, ali još mnogo toga. Deca, ali i njihovi roditelji, mogli su se upoznati sa programom osnovnih i srednjih škola. Mogli su nešto naučiti o ekologiji, zdravoj ishrani, recikliranju. Da li ti se dopada baby exit? Da. I šta ćeš da radiš danas? Ja ću da glumim. I zašto ti se još dopada? Šta ovde još može da se radi? Zato što je zabavno i mi učimo tamo brojalice i glumimo. Sviđa mi se zato što je tamo lepo, tamo ima svašta i tamo ima da se igra, peva, svašta nešto. Sviđa mi se zato što mogu da glumim. Volim baby exit zato što pevam sa korom. U centru grada na četiri bine, ali i van njih, održane su Zmajeve dečije igre, koje su zvanično otvorene 5. juna. Da li ti se sviđaju Zmajeve dečije igre? Da. Šta najviše? Pa, pevanje. Da li ti nastupaš? Da. I šta ćeš da radiš? Da pevam. Dopada mi se, pa da gledam kako oni učestvuju i kako igraju igre i to. Jesi li ti nekad učestvovala? Jesam. Šta si radila? Ja sam tad igrala folklor. Plesat ću folklor. I da li ti se dopadaju igre? Da. Šta je ovde najlepše? Pesme i igranje. Zmajeve dečije igre se zvanično zatvaraju danas, mada su organizatori najavljivali da bi se programi otkazani zbog kiše mogli održati u ponedeljak i utorak. Ipak prognostičari najavljuju kišne dane, pa će možda 9. jun ipak biti kraj Zmajevih dečijih igara.